U dalekoj zemlji nekoj, iza brda, iza gora, na obali sinjeg mora, koliba je bila jedna, vrlo stara, trošna, bedna. U njoj živi deda stari, krpi mrežu i ribari, a baba mu ručak kuva i kolibu ona čuva. Naokolo nigde sveta, niko tuda da prošeta. 30 i više leta žive oni tako sami, deda peca, baba čami. Jedno jutro beše tmurno, deda mrežu uze žurno, babi reče, ručak kuvaj, kuću čuvaj, a ja odoh po svoj čamac. Poneo sam dobar mamac, pa se nadam neću kriti da će danas ribe biti. Naveze se on na more u osvitak bele zore. Mrežu baca pa se sladi, ruke trlja, bradu gladi, ali mrežu praznu vadi. Ne zna više šta da radi. Sunce zađe, već se smrači i nebo se naoblači, ali ribe nigde nema i deda se kući sprema. Tad još jednom mrežu spusti, sa čela mu oblak gusti, rasturi se i nestade. U mrežu mu riba pade. Neobična riba neka, gleda u nju s čudom deka. Velika je pola hvata, a sjaji se ko od zlata. Da bi čudo bilo veće, riba ljudskim glasom reče, šta god tražiš, ja ću dati, samo me u more vrati. Ispunit ću želju tvoju, bilo koju. Sad se deda smilostivi, pusti ribu, neka živi, ali želju on ne reče. Spustilo se već i veče, kad se kući deda vrati, a baba ga mrko gleda, pa će reći, sedi ovde pokraj peći, doneo si praznu torbu, ješćeš sada samo čorbu. Deda sede i dok toplu čorbu jede, poče da joj tako sreda, čudan slučaj pripoveda. Kad je baba čula ovo, održa mu strašno slovo. Od muke ću sada pući, tebe deda treba tući. Što si tako luckast bio, pa si ribu ispustio? Natrag hitaj, žuri, juri, korito mi staro curi. Neka riba kako znade, domah meni novo dade. I u tmini crnoj gustoj, na obali morskoj pustoj, u pučine beskraj gleda i poziva ribu deda. Oj, ribice, gde si da si, dođi sada mene spasi. Uzburka se sinje more i ispliva riba gore. Morske vale repom seče, ljudskim glasom ona reče. Kaži, deda, svoju želju, pa se vrati u postelju. I deda joj onda reče, kakva želja babu peče. Idi kući, deda, samo, korito će biti tamo. Obećanje riba dade i u trenu već nestade. Čim se deda kući vrati, do korita odmah svrati. A korito lepo, novo, no baba mu reče ovo. Imam sada želju vruću, hoću sutra novu kuću. Ne bude li kuća nova, ovde više nemaš krova, već odavde ti se seli, čuješ šta ti baba veli. I ujutru deda pođe, na obalu morsku dođe, pa povika ribu glasno i reče joj sasvim jasno tu babinu želju novu. Ispunit ću želju ovu, riba reče i uteče. Kada kući dođe deda, on u čudu samo gleda. Od kolibe sve od pruća stvorila se nova kuća. Kraj prozora baba sedi i strogo mu sad besedi. Neću više kuću ovu, imam opet želju novu. Hoću sada kuću drugu, hoću u njoj bezbroj slugu. Ode deda, ribu zove, da joj želje kaže nove. Uzburka se sinje more i ispliva riba gore. Čula riba šta ga mori,
pa ovako njemu zbori: idi odmah, babi kaži, ispunit ću to što traži. Sazidaću kuću drugu, bit će u njoj bezbroj slugu. Reče riba i uteče. Vesela je baba bila, želja joj se ispunila. Dobila je kuću drugu i služe je bezbroj slugu. Ali deda baš zlo prođe. Čim on natrag kući dođe, zlobna baba viknu samo: sluge moje, hajte amo, odvedite ovog starca sad u štalu kod magarca. Živi deda i u štali, na sudbu se on ne žali. To je bilo u nedelju, kad ispuni babi želju. Ali eto već u sredu, sluge opet zovu dedu. Hajde, deda baba zove, ima, kaže, želje nove. Malo od čuda nije pao kad je babu saslušao. Smeste idi, ribu traži i želju joj moju kaži. Sad carica ja ću biti, to mi mora ispuniti. Ode deda, ribu zove i govori reči ove: a oj, ribo muke velje, baba ima nove želje. Postala je sasvim luda, traži opet svaka čuda. A ja, eto, nemam kuda, moram da te zovem, molim da joj čudi udovoljim. Čula riba šta on želi, pa ovako njemu veli: i to će se ostvariti, carica će baba biti. Tako reče i uteče. Carica je baba bila, na njoj samo čista svila, i biseri oko vrata i prstenje, sve od zlata. Blaga silnog ona ima, zapoveda sada svima. Kad u petak pade veče, tad slugama baba reče: željama joj nikad kraja, 2 dana joj carstvo traja, a već neće carstvo ovo, traži, veli, carstvo novo. Na dnu mora hoće sada bezumnica da zavlada. Ovo carstvo da joj pružiš i ti lično da joj služiš. Kada ovo kaza deda, riba njega samo gleda. Ćuti riba, reč ne reče, praćaknu se i uteče. Čeka deda, čeka tamo, sve dok nije danak svano, ali ribe nema više, dedu nade napustiše. On umoran pođe kući, kraj obale posrćući. Kad se blizu kuće nađe, ne mogade da se snađe. Dvora sjajnog više nema, pred kolibom baba drema. Gleda deda, čudo ovo, ni korito nije novo. Neskromne su želje bile, pa se nisu ispunile.